Aj problem. Alo, Mitko? Za tebe je 5-9 ocena čujnosti. Izvoli slušam te, 1-1 PRM. Ja vas isto čujem za kupet. Evo, ja se nalazim u radio klubu. Moj QTH je Pirot. Tako da mi kažu vam. Ok, Nikola, hvala za informacije. Kao što sam ti rekao, moje ime je Milan, moje mesto javljanja, to je QTH, je okolina Pirota i QTH lokator Kosovo Niš 1-3 Hotel Delta. Dobro, Y1-1-1-7-3. 7-3, pozdrav. Mašinska terminologija. Da, ima mogućnost da vrati sve.